nastavljamo mi priču o atletici. Ali pre našeg gosta kog je najavio i Marko da pročitamo jedan status dekana Ekonomskog fakulteta, profesora doktora Branislava Boričića, koji je privukao pažnju ovih dana. A glasi je ovako. Strahinja Vančević je osvojio bronzanu medalju u skoku u dalj na Evropskom prvenstvu u Glasgowu. Inače je Strahinja student Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Moje Strahinjine pretke unazad generacijama vezuju bliski prijateljski odnosi. U statusu još piše, Strahinja je kod mene položio ispit iz matematike. Strahinja se meni predstavio, javio, preneo. Pozdravio me tog starog porodičnog prijateljstva nakon što je položio ispit. Dakle, nakon što je položio ispit, a ne pre ispita. Strahinja, tako se to radi. Čestita. Eto je napisao dekan Ekonomskog fakulteta, Branislav Boričić, a i mi, naravno, ovde u ime čitave ekipe čestitamo Strahinji. Hvala vam puno. Dobrodošao ti nama opet ovde kod nas u jutarnji program. Češće vas nalazi ovde. E, neka si nam rekao. Često ti nama bio gost. E, pa, dekan je ovo ispisao u svom statusu, a ti si ispisao novu istoriju, možemo tako reći, naročito kad je reč u skoku dalj. U dvorani oborio si državni rekord 8,03. I to je neka tajna skoka iz pete serije. Jel da? Jel postoji neka tajna, da ste pitali? To je neka tajna skoka iz pete serije. Nisi jedini. Ta peta serija nešto... Pa volim te poslednje serije, volim kad se nešto lomi. Obično kad je pritisak za neke druge, za mene je to neki vetar u leđa. Zaista volim borbu i to sam više puta rekao. Krivo mi je što nisam nekad ranije nisam imao prilike da imam te velike borbe na nekim velikim takmičenjima. Zaista teško doći do finala. Imati kvalifikacije, pre toga uopšte da se pojavite na tom prvenstvu, postoje jako visoke norme, tako da kad se tamo pojavite, kad ste u finalu, ja sam prosto uživao i želao borbu i borio se i eto, imam jak motiv da opet uđem u finala svih ostalih velikih evropskih prvenstva, baš sam i svih velikih prvenstva u atletici i to sam ovde isto najavljivao da mi je to cilj, a u finalu uvek može svašta se desi, kao što se ovo desilo. U neki mediji su preneli, kaže, iznenađujuće, neočekivano, ali ako kažemo da je Strahinja 2018. godine bio proglašen za najboljeg, je li tako, atletičara u godini koja je bila za nama, ne znam zašto bi to bilo iznenađujuće. Pa, došao sam sa rezultatom, najlošijim rezultatom u dvorani, 7.85. Iznenadili su se ljudi iz Evropske federacije, mislim, novinari Evropske federacije koji su me intervjuisali kao ko je ovaj momak, ali u suštini moja porodica, moji prijatelji, ljudi iz atletike koji me poznaju, znali su da ja vredim za ove rezultate i za veće rezultate, tako da za njih nije bilo toliko neočekivano da napravim ove rezultate. Nije bilo, naravno da nije bilo čudno, zato što, evo, sam si rekao za sve one koje ne znaju koliko je teško u stvari pojaviti se na jednom ovakvom takmičenju, da to nije samo ja sam se prijavio i došao, nego je to jedan naporan i dugačak put, put izdržljivosti u svakom smislu. I sad malo pre smo videli i taj poslednji pobednički skok, za nas je pobednički, tako je jasno. Tvoja reakcija je takva da ti sam si se uhvatio za glavu, seo si, nisi ni sam verovao koji je rezultat, jel? Ili greši? To je bila šesta serija, u tom trenutku sam shvatio, ja sam osvojio medalju na Evropskom prvenstvu. Moj san da osvojim medalju se ostvario. Mislim, ja i dan danas ne verujem. Jutro s prvu stvar koju sam uradio, otišao sam... Da vidiš medalju, da vidim medalju, da li je tu, da li je to stvarnost. I onako, baš kad sam pričao sa trenerom Ivane Španović Goranom, kaže, kad smo osvojili prvu medalju, ja sam svako jutro proveravao na zvaničnom sajtu da li je ovo istina. I to sam ja počeo. Da si mi promenilo nešto tokom noći, jel da, na rezultatima? Nikako, da. Dakle, razgovarao si sa Goranom, koje ti je savete on dao? Dakle, nekako posle ovog takmičenja, kad je Ivana Španović davala izjave, a i kada si ti davao izjave, vi ste bili toliko samouvereni, toliko puni samopouzdanja. Da li je možda i to, da kažemo, Goranov ključ, da tako nešto ulije one sa kojima razgovara ili koje trenira?
Pa, pre svega, moj trener je moj otac. Jeste, to znam. Razgovor je sa samim Goranom. Koordinator skoka u dalji. Jako nam je pomogao i mom ocu uvek izađe u susret i oko tehnike, jer uvek četiri oka vide bolje nego dva. Goran ima jedan veliki talenat da zna da pripremi atletičare onda kad je najvažnije za veliko prvenstvo. Jednostavno ima tu tajnu koju mi ne znamo kako funkcioniše, ali znamo da radi. I onda zato potpuno verujem. Ja sam verovao da ću biti spreman za evropsko prvenstvo. Iako to ostalima nije delovalo, ja sam započeo sezonu sa nekim rezultatima od 7,5 metara, ali to se polako raslo. Na Serbian Open Indoor Meetingu koji smo ovdje najavljivali sam već skočio tih 7,85 i evo na evropskom prvenstvu 8,03. A u pitanju su bile samo nedelje, jedna nedelja za drugom i neverovatno kako se sve to desilo tako brzo i u tom smeru. Za trenutak, evo ti si rekao, moj trener je moj otac. Koliko je teško da ti neko toliko blizak i samim tim otac bude trener? Jer svi znamo da je najteže da te neko tvoj uči, podučava i pomaže u bilo čemu, a ne u profesionalnom sportu. To je zaista teško s jedne strane i ima jako velike mane, ali opet s druge strane postoje jako velike vrline. Upravo spominjeno sam na početku ekonomski fakultet, meni mnogo značilo što mi je otac trener, on je mogao da se prilagodi mojim terminima za trening, da me čeka posle fakulteta, da idemo zajedno na trening. Također odlično me poznaje, onda sačuvao me, tako se to kaže u atletici, od nekih velikih jakih treninga, ne znam, u teretani, tako da sam ja, iako imam 26 godina, prilično mladu telu za atletiku, zato što sam sačuvan, a ono što su mane, to je ono što ste spomenuli, to je ono, i klasičan odnos oca i sina, mislim deteta, znamo svi, ne znam, kad nam je ili majka pokazivala ili otac matematiku, pa se to na kraju pretvori u svađu. Bilo šta da je u pitanju da se uči neko blizak, to je jednostavno takav problem. Da, tako da postoje te situacije, naravno. Strahinja na dočeku u aerodromu, rekao si, ovdje mi je, čini mi se, nekako teže i lepše nego što je bilo na samoj dodeli medalje. Uf, ja, čim mi je sleteo avion, ja sam počela da mi radi stomak, da dobijam tremu. Jesi znao? Pa, majka je, Milica, malo mi je otkrila, kao, bit će nešto na aerodromu, ali brat je sa njegovom devojkom pravio to iznenađenje, došli su ljudi, ja nisam mogao da verujem, ja sam se tresao, ja nisam ništa tamo ni izjavio njima, toliko sam zahvalan. Ljudi su došli, pošto su moji iz Crne Gore, neki su došli samo da bi me pozdravili i vratili su se nazad. To je jako dugačak put, ja stvarno sam šokiran i to će pamtiti do kraja života. Ali i ovu bronzanu trojku. Da. Što bi rekli neki, koja zlatom sija. Da, ja sam u početku bio zbunjen, mislio sam da je, samo sam uzimao šta mi ko daje, ja sam mislio da je to Ivanina kao treća zlatna medalja na evropskom. Ali ona je dobila krunu, u stvari. Da. A ti broj tri. Ludnica. Šta najavljuješ za dalje? Doha? Pa da, spremamo se za Dohu. To će biti tek krajem godine, tako da će biti opet pravljeni dve forme. Prva forma da se ispuni ta norma, da bi mogao da se pojavim na tom prvenstvu, a onda tamo je borba za to finale, jer stvarno ako se pojavim u finalu, ja mnogo verujem u sebe i volim tu borbu, ali pojaviti se u finalu je veliki posao. Imao sam veliki stres kad sam prolazio kvalifikacije na evropskom, a kad sam se pojavio u finalu, to je bilo totalno druga pesma, tako da to mi je neki kratkoročni cilj. Dugoročni cilj mislim da je 2020. i 2021. godina koja ima i evropsko prvenstvo, olimpijske igre. Ali dođi kod nas. Da, dođi kod nas. Jel se javi u tebi kad kažeš kad dođem do finala, totalno je druga priča. Jel se javi u tebi osjećaj, ja sam već uspeo, tako da šta god da se desi, zato je lagodnije nego na tom putu i borbe do. Pa jeste, ima i tog osjećaja, da. Zato što nemate šta da izgubite kad ste već u finalu. Mislim, osvojili, već ste prvi, u prvih osam na toliko velikom kontinentu kao što sam ja bio 3. marta, tako da... Jel spremaš ispit?
Sad nešto uči. Da, mislim i da i ne. Ostalo mi je, ja sam apsolvent već 2 godine i zaista onako, ostali su mi ispiti iz letnjeg semestra, kad sam ja najčešće na pripremi gdje smo mjesec dana van države ili često sam na takmičenjima i onda tako te ispite spremam, jedan po jedan, bit će do kraja godine. Slušaj, Strahinja, i da ti ostane ti nekoliko ispita u naredne 2 godine i čak i 3. Ma. Manje, obećavam manje. Ti si uspeo tako da to je fenomenalna stvar u svakom smislu. Hvala vam puno. Još jednom sve čestitke u ime svih kolega ovdje iz RTS. Hvala vam puno, divni ste. I ti si još divni.